Poštovani gledalci, moj gost u narednih 60 minuta je gospodin Vuk Jeremić, predsednik Narodne stranke. Dobar dan ili dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Kako ste, gospodine Jeremiću? Evo, malo smrznuto. Baš trebalo mi je malo i više vremena da dođem, nisu ulice baš najbolje raščišćene, a izgleda da se nismo baš dobro pripremili na ovaj ledeni talas, kako ga u medijima zovu. Kao ni prethodne zime, kao ni one tamo zime. Pa jedan čovjek je baš onako interesantno napisao na Twitteru. U starije vreme ledeni talas se zvao februar. Tako da ja mislim da nije naročito iznenađujuća činjenica da je ovoliko ladno i da pada sneg, ali od svih tih drugih stvari čime su se bavili gradski oci u poslednjih nekoliko meseci, zaboravili su da predvide da bi možda mogao i pasti sneg. U februaru mesecu. U februaru mesecu. No da pređemo na jedan onako prilično frapantan podatak koji se pojavio u prethodnih nekoliko dana, to je da je Srbija na listi zemalja u kojima se pere novac. Mnogo gore od toga. To je jedna diplomatska bomba koja je pukla u petak i koja je zaista iznenadila mnogi. A to je tema o kojoj je zabranjeno da se u Srbiji govori. Dakle, bukvalno svi glavni mediji su dobili zabranu da se o tome govori. Ovo je zaista jedna ekskluzivna prilika da se o tome priča, a to je stvar koja može imati izuzetno teške posledice po Srbiju. Dakle, postoji jedna međudržavna organizacija koju sačinjavaju 35 najmoćnijih svetskih ekonomija, uključujući i Rusiju i Kinu, dakle ne samo zapadne zemlje. I ona se bavi isključivo borbom protiv međunarodnog pranja novca i međunarodnog finansiranja terorizma kroz oprani novac. Ona je osnovana 1989. godine pod patronatom tada G7, najmoćnijih ekonomija sveta. Danas ona sačinjava 35 država, najmoćnijih država. I oni se sreću svaka tri meseca. I u prošli petak su se sreli u Parizu i dve zemlje su analizirane. Srbija i Pakistan. Da budu stavljene na listu, ta organizacija pravi zvaničnu listu onih zemalja koji su osumnjičeni da se kroz njihov bankarski sistem pere novac i da je njihov bankarski sistem u međunarodnom lancu koji se koristi za finansiranje međunarodnog terorizma. Dakle, mi verovatno ne bi ni saznali da se Srbija našla na toj listi, da svetski mediji nisu počeli da pišu o Pakistanu. Jer je Pakistan mnogo veća zemlja, to je nuklearna sila i lomila su se koplja u petak u Parizu oko Pakistana. Rusija i Kina su blokirale stavljanje Pakistana na tu listu. Ali nisu blokirale stavljanje Srbije na tu listu. Zato što je jedna zemlja članica, ja ne znam koja, ali mogu da pretpostavim koja, to je zemlja koja ima najveći kapacitet da prati međunarodne tokove novca i najveća svetska ekonomija. Ona je iznela, ja nemam dokaza za to, ali pretpostavljam da je to ta zemlja u pitanju, ona je iznela slučaj Srbije. I kada je predstavljena argumentacija za stavljanje Srbije na tu listu, niko od 35 država članica, uključujući Rusiju i Kinu, nije rekao jednu reč, jer su dokazi bili ubitačni. Ja ću vas podsjetiti, samo 9 zemalja sveta je na toj listi. To su zemlje poput Iraka, Jemena, Sirije i ima jedna 10. zemlja koja je takođe na crnoj listi, ali koja je odbila bilo kakav vid saradnje međunarodne po tom pitanju i to je Severna Koreja. Dakle, mi se nalazimo u društvu od petka Severne Koreje, Iraka, Sirije, Jemena. I to je jedna izuzetno alarmantna stvar. Zbog toga što nije samo pitanje međunarodnog ugleda, a međunarodni ugled je tim apsolutno srozan. Već i to što smo dobili tri meseca.
da otklonimo strateške nedostatke u našem bankarskom sistemu, koje su takvog karaktera da je vrlo teško zamisliti da je tako nešto moguće otkloniti za 3 meseca. A šta se dešava ako ne otklonimo? Šta? Tada dolaze međunarodne sankcije. Tada dolaze međunarodne finansijske sankcije slične onim iz 90. godina. I praktično odsecanje srpskog bankarskog sektora od ostatka sveta. Ako vam odseku bankarski sektor od ostatka sveta, tada više niko ko privređuje u Srbiji, da li je to domaći ili strani investitor, ne može da šalje bilo kakvu vrstu, ne može da vrši bilo kakve novčane transakcije sa inostranstvom. Dakle, to je potpuno zatvaranje privrede. I vrlo verovatno potpuno urušavanje privrede. Sad se postavlja pitanje, zašto smo mi dospeli na tu listu? Šta se to radilo da bi mi dospeli na tu najcrnju od crnih lista svetskih država? Ja ne bih bio iznenađen kada bi međunarodna istraga koja je u toku, ona je počela u petak, kada bi dovela do projekta Beograd na vodi. Zašto baš do tog projekta? Pa znate, taj projekat je obavijen velom tajne. Ne zna se ko su vlasnici, ne zna se ko su konačni, da kažem, korisnici svih finansijskih transakcija u vezi sa Beogradom na vodi. Stavljen je veo tajne, zvaničan veo tajne na to. I po svoj prilici, deo novca koji je sklonjen sa strane i koji su podelili naši i njihovi partneri sa Bliskog istoka, je završio na nekom mjestu na kojem nije smeo da završi. Ja pretpostavljam i, kažem, ne bih bio ni malo iznenađen, niko ne bi trebalo da bude iznenađen, da je stvar u stvari bila sledeća, da naši kriminalci sa naše strane, bliski vlasti ili u samoj vlasti, su napravili dogovor da podele pola-pola novac koji će biti sklonjen sa strane. Naši su ga stavili u džep i nije im palo na pamet šta bi oni drugi mogli sa tim novcem da urade. A izgleda da ti drugi partneri njihovi sa Bliskog istoka su taj novac počeli da koriste za neke stvari koje su došle pod lupu međunarodne zajednice kao sredstva korišćena za borbu, za finansiranje međunarodnog terorizma. To je jedna užasno ozbiljna stvar. I to je stvar od koje se čovek ne pere godinama. Dakle, sve da uradite kako treba momentalno, ne bi mogli da otklonite štetu koja je naneta ugledu zemlje. Jedan jako dugi niz godina. A postoji još jedna stvar koja je, sasvim sam siguran, deo te odluke da budemo stavljeni na tu listu. A to je nekontrolisana trgovina oružjem. Međunarodna trgovina oružjem koja potiče odavde. Jedan veliki trgovac oružjem, međunarodni trgovac oružjem odavde je pre mesec dana stavljen na listu sankcija Sjedinjenih Američkih Država. To je gospodin Tešić, čuveni trgovac oružjem. Zbog toga što izgleda da oružje koje on trgovao je dospelo u ruke islamskih terorista na Bliskom istoku. Uopšte, trgovina oružjem koja je pre svega u Srbiji se sprovodi preko državnog preduzeća SDPR, Jugoimport, to je naša državna firma koja se time bavi, je u poslednjih nekoliko godina došla u ruke i pod totalnu kontrolu vrha Srpske napredne stranke. I dva konkretna čoveka koji danas vode srpsku trgovinu oružjem, jedan se zove Jugoslav Petković, on je direktor SDPR-a i postoji njegov zamjenik Branislav Prostran. I inače, najbliži prijatelji aktuelnog predsjednika i doskorašnjeg premijera i uz gospodina Slavišu Kokezu, najbliži saradnici iz vrha Srpske napredne stranke.
Gospodin Prostren je doskore bio prvi čovjek opštine Zemun, danas je to neko drugi, danas je to gospodin Matić, koji je inače bio šofer Aleksandra Vučića. Dakle, kada radikalskim neznalicama date u ruke da se bave trgovinom oružjem, tada dođe do situacije da to oružje završi tamo gde ne bi trebalo. I kao posledica toga, danas je svet izuzetno opasno mesto za život. I najveće svetske države, i sa zapada i sa istoka, dakle, u ovoj organizaciji o kojoj sam pričao, sede i Sjedinjene države, i Velika Britanija, i Nemačka, ali i Rusija i Kina. Dakle, sve najvažnije zemlje sveta doživljavaju terorizam i međunarodnu bezbednost kao stvar od najvećeg mogućeg prioriteta. I sa tim čovjek apsolutno ne sme da se šali. Ali kada neznalicama date u ruke da se u ime države bave trgovinom oružjem, tada riskirate da kao zemlja, kao narod, budete etiketirani i da završite u najupitnijem mogućem društvu. Zemalja poput Jemena, zemalja poput Severne Koreje. Eto, to se desilo u petak. Šta se dobija tim zataškavanjem, gospodine Jeremiću? Evo, u javnosti ne možemo čuti te informacije, sami ste rekli, ali da li išta može da se promeni ili ćemo samo doći pred svršen čin pa će nam to neko na ovaj ili onaj način saopštiti? Ako dođe do toga, ja bih zaista volio da to na ovaj ili onaj način bude izbjegnuto. Jer posledice po srpsku privredu, od secanja srpskog bankarskog i finansijskog sistema od ostatka sveta, bi bile katastrofalne. Dakle, svi bi ih katastrofalno osetili. Bilo bi izgubljeno ne desetine, već stotine hiljada radnih mesta. I to gotovo preko noći. Ja se zato nadam da do toga sasvim, da do toga neće doći. Ali sakrivanje pod tepih, guranje glave u pesak, neće otkloniti taj problem. Ja mislim da oni danas i vrh vlasti zbog toga u velikoj panici. Nije im to trebalo pred beogradske izbore. Zato je i zabrana da se o tome govori u medijima. Ali stvar daleko ne dozilazi beogradske izbore. To je nešto što može da odredi sudbinu sledeće generacije, odnosno ove aktuelne generacije, na sličan način na koji je bio određena sudbina generacije 90. godine. Kada je zemlja izolovana, a znate, posle izolacije dođe i sve ostalo. Mislim da je to strašno opasna stvar i da će se u narednih nekoliko nedelja jako protresti vlada. Evo, ja konkretno predviđam da će ministar financija Vujović otići sa mesta ministra financija. Zašto? Mi smo više puta pričali o tome, ja zaista cenim tog čoveka. On je čovek koji ima biografiju koja je potpuno nesporna. On je zaista jedan od naših najvećih financijskih stručnjaka, međunarodno afirmisanih stručnjaka, i on se u nekoliko navrata našao u direktnom sukobu sa ostatkom vlade. Našao se u direktnom sukobu oko marifetluka koje je sprovodila Dragana Marković, direktorka Poreske uprave. Našao se u sukobu sa Danijelom Vazurom, doskorašnjom šeficom Agencije za licenciranje stečajnih upravnika, koja je zbog toga inače smenjena sa tog mesta, ali da stvar bude paradoksalnija, postavljena na mesto zamenika, odnosno državnog sekretara, ministra Vujovića, i to bez njegovog znanja. To je urađeno bez njegovog potpisa. Njegov potpis je falsifikovao, udario faksimil, ali na neki način falsifikovao, jer udariti faksimil bez znanja ministra je jedna ozbiljna stvar. Ja sam bio ministar, ja znam šta to znači. To je uradio njegov šef kabineta Bruno Đuran. I taj šef kabineta mu je dat, nije on izabrao šefa kabineta. I to, verovali ili ne, direktno od jednog najbližeg člana porodice predsjednika aktuelnog i doskorašnjeg premijera. I sad možete misliti
ministra Vujovića, koji je ceo život gradio ime i ugled u međunarodnoj finansijskoj zajednici, da doživi da zemlja njegova pod njegovom dirigentskom palicom u finansijskom sektoru, jer nominalno dirigentska palica jeste u rukama ministra finansija, dospe na najcrnju moguću listu kada je reč o međunarodnim finansijama. To čovjek više ne može da trpi. Naravno, on bi sutra otišao da se on pita. Ali problem je i to mu ne dozvoljavaju. Ali ja mislim da posle ovoga što se desilo u petak, da više neće biti prostora. Ja predviđam, ja nemam informaciju o tome, ali evo ja ovde kod vas predviđam da će u vrlo, da kažem, skorom roku ministar Vujović otići sa tog mesta i to će verovatno biti pokušano da se sakrije nekom pričom o rekonstrukciji vlade. Jer, pazite, ova vlast od 2012. Ima dva metoda kojim zamagljuje šta se ostalo dešava u javnosti. Jedno su izbori, a drugo su rekonstrukcije. Dakle, kad nismo u izbornom procesu, tada smo u procesu rekonstrukcije i novine non stop pišu, spekulišu ko će da bude, šta će da bude, da li se menja premijer, neće se menja premijer i tako dalje. Ta rekonstrukcija bi svakako bila zabava za javnost posle izbora, šta god se desilo na izborima, ali ovaj put, ta rekonstrukcija se dobrim delom dešava, odnosno dešavaće se i zbog toga što ministar Vujović naprosto više ne želi da bude blizak toj bandi. Ja sam apsolutno uveren da kada jednog dana u netoliko dalekoj budućnosti dođe do suđenja svima koji su zloupotrebljavali državne resurse i naravno i samom vrhu te kriminalne piramide koja danas upravlja Srbijom, ministar Vujović će biti od neprocenjivog značaja kao svedok na tom suđenju. Ne kao svedok saradnika, jer on zaista nije sarađivao. On je pošten čovjek. Ali bit će svedok, moći će da svedoči o tome. A bit će i puno svedoka saradnika. Bit će svedoka saradnika koliko hoćete, koji će pokušati da svojom saradnjom u istrazi minimizuju svoju kaznu koju će takođe morati da podnesu. Jer ovaj put neće biti opraštanja. Napravili smo u prošlosti generacije političara su pravile greške. Neki su pravile veće, neki su pravile manje greške. Ali jedna od važnijih grešaka je bila to što oni koji su opljačkali državu, oni koji su zlostavljali ljude, oni koji su zapravo krivi kumulativno, generacijski krivi za ono gde se danas nalazimo, nikada nisu odgovarali. Ja ću vas podsjetiti, ova vlast je došla 2012. godine na krilima obećanja da će ispitati pljačkačke privatizacije, da će ih raskinuti. Njih je bilo 24. Dan danas nijedna od te 24 privatizacije nije poništena. Dan danas niko nije pravosnažno osuđen za bilo šta u kontekstu tih pljačkaških privatizacija. E, ovaj put će biti drugačije. Ovaj put, kada Narodna stranka bude okosnica buduće vlasti, a bit će, ovaj put će postojati specijalni tužilac za visoku korupciju, ovaj put će postojati zakon po kojem će se prvo voditi istraga, a potom i kažnjavati. To su zakoni o poreklu imovine i zakoni o lustraciji. To su dva zakona koje zajedno sa činjenicom da ćemo imati specijalnog tužioca za visoku korupciju će učiniti to da oni koji su se ovim stvarima bavili budu drakonski kažnjeni, da cela javnost za to zna i da više nikada nikom ne padne na pamet da se na takav način ponaša kada dođe na vlast. Zato je to od ogromnog značaja. Ja o tome danas kod vas pričam, a uskoro ćemo biti u prilici i da se reči pređemo na delo. Važan korak u tom procesu je 4. mart, ali posle 4. marta dolazi 5. kada nastavljamo svoju borbu za to da ova zemlja ponovo postane normalno i pristojno mesto za život.
Gospodine Jeremić, evo, neki su juče mogli da pročitaju vaš intervju u dnevnom listu Danas, gde ste na neki način, ne na neki način, već izjavili da postoji sprega između države i kriminala i da je ona u, možda, u velikom porastu, eto, u poslednje vreme, da tako kažemo. Pa znate šta, taj proces o kome sam ja pričao, a pošto verovatno mnogo ljudi nije imalo priliku da pročita Danas, Danas je jedna od retkih novina u kojoj zaista možete da kažete ono što mislite. Inače, kad smo već kod medija, ja sam to rekao u intervju za jedan drugi list. Dobro. Koji ima veći tiraž. I pre nego što trebalo da ga objave, zvali su nas iz tog lista i rekli mi ovo ne smemo da objavimo. Pa, to je onda povučeno, ali iz Danas je objavio. Svaka čast. Oni su hrabri kao što je i televizija naša. Hrabra i ovde možeš da kažeš šta misliš. Možeš se ne slažeš sa onim što ja kažem. Ali svako je pozvan ovde, ja koliko znam, ovde je trebalo da bude i neko iz vlasti danas, ali stolica je prazna. Oni nikada ne dolaze. Da ne bude to da se ja, kao što se njihov predsednik plaši suočavanja, ja se ne plašim suočavanja sa bilo kim i ne plašim se da kažem istinu. A istina iz tog intervjua je da u Srbiji je u toku proces srastanja u jednom organizovanog kriminala i države. I mi smo često imali manje ili veće probleme sa organizovanim kriminalom. Nekada veće, nekada manje. Često smo imali državu koja nije najsnažnija. Ali nikada nismo imali srastanje organizovanog kriminala i države u jedno. Te 90. godine kojih se svi sećamo sa određenom vrstom nelagode u stomaku iz jasnih razloga, tada je takođe organizovani kriminal bio izuzetno jak. Ali nikada se njim nije upravljalo iz vrha države, odnosno nikada oni nisu bili u vrhu države. E, danas je u toku proces srastanja organizovanog kriminala i države koji lično sprovodi, odnosno pod dirigentskom palicom, lično predsednika Srpske napredne stranke. I u tome mu pomažu članovi njegove najbliže porodice koje počinju da uzimaju učešća u kriminalnim strukturama i njegovi bliski saradnici sa severa Kosova su neki. I njihove imena sam spominjao i ranije. Nemam problem da ih ponovo pomenem. Gospodin Radojičić, gospodin Zelja čuveni, koji inače je dobio zadatak da do izbora živi u Boru i da, pošto su u Boru izbori takođe 4. marta, da u Boru odradi ono što treba da odradi za Srpsku naprednu stranku. E, u to su uključeni naravno i određene vođe navijača grupa, navijačkih grupa. Oni žele da država i kriminal postanu jedno. Jer imaju jedan iz njihove perspektive svetao primer toga. A to je Crna Gora. U Crnoj Gori je taj proces pre mnogo vremena okončan. I šta se dobilo kao rezultat? Nepomerivu vlast. U Crnoj Gori vlast se nije promenila gotovo pune 3 decenije. E to oni žele u Srbiji. Da li je to realno moguće? Pa u Crnoj Gori se desilo. U Crnoj Gori se desilo. Ovo je treća decenija. Ovo je gotovo punih 30 godina. Kako su isti ljudi na vlasti u Crnoj Gori. E, naša aktuelna vlast sanja da to isto uradi i u Srbiji. I da im se tako nešto dozvoli sa strane, zbog toga što bi uradili nešto što je možda protiv volje građana, ali u nečijem stranom interesu. U našem konkretnom slučaju to je predavanje Kosova i Metohije. U slučaju Crne Gore to je bio ulazak u NATO. U našem slučaju to će biti predavanje Kosova i Metohije. Da im se zbog toga dozvoli da uspostave organizovani kriminal i njime zamene državne strukture. Počeli su sa tim.
Pogledajte sever Kosova. Na severu Kosova je razgrađena svaka institucija srpske države. To je urađeno kroz briselski sporazum. Time su dobili naklonost Zapada da se uspostavi vlast kriminalaca na severu Kosova. Danas severom Kosova vladaju kriminalci. Niko drugi ne vlada severom Kosova. I ti kriminalci su počeli da ubijaju. Ubijen je Oliver Ivanović. Mi smo danas jedina država u Evropi u kojoj se likvidiraju lideri opozicije. Ubijen je Oliver Ivanović. Evo, pre neki dan je bilo, navršilo se 40 dana od njegove tragične smrti. Ako se sećate na dan ubistva, srpski pregovarači u Briselu su prekinuli pregovore sa Albancima i rekli da se neće na njih vratiti dok se ne sazna ko je ubio Olivera Ivanovića. Prošlo je 40 dana, ne zna se ko je ubio Olivera Ivanovića, a razgovori u Briselu su se nastavili. A ne sme da se zna ko je ubio Olivera Ivanovića, zato što je ogromna verovatnoća da ga je ubio neko ko je ili iz redova srpskih kriminalaca na severu ili blisko povezan i blisko sarađuje sa srpskim kriminalcima na severu. Taj gospodin Zelja, koga sam pomenuo, koji je jedan od glavnih operativaca Srpske napredne stranke, je iz Leposavića. Dobro. On je nekada kao domen svog delovanja imao sever Kosova. Danas mu je domen delovanja Bor. Ima i drugih sa severa Kosova, na primjer Zvonko Veselinović, za koga ste verovatno čuli. Mnogi naši građani su, nažalost, čuli za Zvonka Veselinovića. Nekad mu je domen delovanja bio sever Kosova, danas je cijela Srbija, a naročito Vojvodina. A što želite time da kažete? Da će, ukoliko ne zaustavimo taj proces srastanja države i organizovanog kriminala, cijela Srbija početi da bude kao sever Kosova. U cijeloj Srbiji će početi da ubijaju ljude. Ja kad sam rekao pre nekoliko meseci da će verbalna agresija koju koristi vlast dovesti do fizičkog nasilja, pa možda i likvidacija. Svi su me napali i rekli, o čemu ti pričaš, čoveč? Pa evo, šta se desilo sa Oliverom Ivanovićem? A to je 30. profesionalno ubistvo na teritoriji Srbije u poslednjih svega 2 godine. Nijedno jedino profesionalno ubistvo u Srbiji u poslednje 2 godine nije rešeno. Bilo ih je 30. Pa da li je to normalno? Posle jednog profesionalnog ubistva, pogotovo političkog profesionalnog ubistva, u nekoj normalnoj zemlji ministar policije, najmanje ministar policije, bi morao da podnese ostavku. Gospodinu Stefanoviću, doktoru Stefanoviću, lažnom doktoru Stefanoviću, je ovo 30. ubistvo koje ne može da razreši. Ili možda neće da razreši. Jer su ga obavili oni koji danas počinju da srastaju sa državom u jedinstveni organizam, organizam kome gospodin Stefanović već pripada kao ministar policije. I nema pravo glasa, pretpostavljam. Da li ima ili nema pravo glasa u tim njihovim krugovima, ja ne znam kako stvari funkcionišu, ali sve ukazuje na to da tamo samo jedan čovjek ima pravo glasa. I da samo jedan čovjek o tome odlučuje. Ali u takvim sistemima jako lako se određeni delovi odmetnu i otrgnu kontroli. Možda postoji iluzija kod tog čoveka da je u stanju sve da kontroliše. A ne može. On objektivno takvih kapaciteta nema. Govorimo o predsjedniku Srpske napredne stranke. On pre svega nema dovoljan unutrašnji mir da kontroliše situaciju. Videli ste kako se ponaša, on ima česte ispade. Neki su odglumljeni, ali neki nisu. On nema elementarnu staloženost i stanje svesti koje je neophodno da bi se kontrolisao komplikovan sistem, a pogotovo mafija. Mafiju je jako teško kontrolisati. On to ne može, a hoće. I ja ne bih bio iznenađen kada bi, ukoliko taj proces srastanja države i kriminala se nastavi, mafija počne da kontroliše njega.
a onda se nalazimo u ozbiljnim problemima. Evo, već od petka nalazimo se na listi najcrnjih mogućih država sveta. I to može imati jako teške posljedice. To su posljedice srastanja države i organizovanog kriminala. To moramo izbeći. Da, gospodin Jeremić, evo da se dotaknemo problema korupcije u Beogradu, koji je takođe jedan od gorućih problema, da ga tako nazovemo. Pa kako ne? Pa jeste svesni toga da danas u Beogradu niče na stotine objekata koji nemaju dozvolu, koji nisu legalizovani. Neki od tih objekata su višespratnice, kojima se nude stanovi na prodaju. Evo, vaša televizija je došla i snimila. U Rakovici, jel? U Rakovici je bilo, to je bilo u ulici Vodice u Rakovici. Diže se nova zgrada koja nije legalizowana. I vlasnici obećavaju legalizaciju, da će biti legalizovano, a zakon kaže da ne može sve što je do 2014. izgrađeno, to može, a ono što je posle 2014. izgrađeno, ne može. Dakle, oni dižu zgradu koja nije legalizowana i po zakonu ne može biti legalizowana. I čak na fasadi te zgrade je veliki poster, pozovite na taj i taj telefon, prodajemo stanove. Gradski oci, Goran Vesić, Nemanja Stajić i ostali, čak organizuju sastanak sa građanima Rakovice ispred takvog objekta. Pa dobro, videli ste kako su prošli na tom skupu. Pa prošli su tako kao što su prošli, izviždani su na pitanje da li će nastaviti radove na toj zgradi koja je očigledno nelegalna. Rekli su pred vašim kamerama da će to da stane. Od sutra je gradnja nastavljena punom parom. Sve se dešava potpuno normalno. Taj sekretarijat za legalizaciju koji vodi Nemanja Stajić, to je jedno od najvećih izvora korupcije u Beogradu. I ovo nije prvi put da ga spominjem. Naravno, niko me nije kontaktirao od, ne znam, tužioca ili bilo koga da o tome više sazna, jer naravno svi znaju o čemu je reč. Kod Nemanje Stajića se donosi novac za legalizaciju. Isključivo, ukoliko donesete novac, možete legalizovati objekat, taj deo novca ide, jedan deo novca ide Srpskoj naprednoj stranci, jedan deo novca ide u privatne džepove te vrhuške. I to će biti još jedno od suđenja koje će transformisati Srbiju. Pomenuo sam ovo jedno. A ovo drugo će da bude suđenje dvojici braće. Nemanji Stajiću i Novaku Stajiću. Nemanja Stajić je gradski sekretar za legalizaciju. Novak Stajić je od skoro, od pre svega nekoliko godina, licencirani stečajni upravnik koji vodi neke od najunosnijih stečaja u Srbiji. Suđenje braći Stajić će pred oči javnosti izneti okeane korupcije u Beogradu i sa pljačkanjem imovine državnih preduzeća, a kroz proces stečaja o kome smo toliko puta govorili. Ima još jedna stvar koja je od pre nekoliko dana očigledna, a vezana je za Beograd na vodi. Iako mislim da je Beograd na vodi daleko veći skandal zbog toga što se po svoj prilici ispostavlja da kroz projekat Beograd na vodi dolazi do finansiranja međunarodnog terorizma. To će pokazati međunarodna istraga. Ja lično za to dokaze nemam, ali ne bi pali s Marsa na tu listu crnu za finansiranje terorizma, da nema nečega, a ovo je očigledna stvar šta bi to moglo biti. Videli ste požar da se dogodio u Beogradu na vodi pre neki dan. Za divno čudo nismo mi iz opozicije optuženi zato da smo za podmetanje požara. Ja ne bih bio iznenađen da jesmo. Ali ono što je apsolutni skandal o kome se ne govori je činjenica da je gorela fasada. Danas u Srbiji protiv požarne regulative za izgradnju zgrada nalažu da fasade budu pravljene od vatrostalnih materijala koji ne mogu da gore. Dakle, Beograd na vodi je ne samo kriminal,
Beograd na vodi je fuš. On je sagrađen od materijala koji gori, a to ne sme da se desi. I kao što su na potpuno nestručan način napravili temelje, pa danas ta zgrada tone u vodu, oni su napravili i fasadu na način koji nije u skladu sa zakonom i sa regulativama. I morat će da ih menjaju. Ja počinjem da sumnjam da će projekat Beograd na vodi ikada biti završen. Čak i u slučaju da, ne daj Bože, oni ostanu na vlasti. A šta će biti ako, ukoliko oni ne budu ostali na vlasti? Pa morat će taj projekat da se potpuno revidira. Pre svega morat će da se skine oznaka tajnosti sa tog projekta. Dobro. Morat će da se javnost do kraja upozna. Ko je taj projekat zamislio, ko finansijski stoji iza njega, ko su ti ljudi sa Bliskog istoka koji su investitori. To je inače i jedan od zahteva ove međunarodne organizacije, da svako ko ulaže u Srbiju, da za svakog ko ulaže u Srbiju mora da se zna ko je. A ne ulaže neka firma iz Emirata, koji je vlasnik neka firma iz Lihtenštajna, koji je vlasnik neka firma iz Panama. I vi praktično po srpskoj regulativi ne tražite da znate ko je zaista onaj kroz nekoliko ruku, zapravo na kraju tog lanca, ko je pravi vlasnik. Za početak otkrićemo ko stoji iza Beograda na vodi. Otkrićemo ko je nelegalno rušio da bi se taj projekat sproveo u delo. Otkrićemo i da li je neko i koliko novca sklonio sa strane, pokušavši da ga opere. Pričamo o 100 hektara, oko 100 hektara, ne znam tačno koliko je, ali to su hektare, desetine i desetine hektara najskuplje i strateški važnije zemlje u Beogradu. Koja je poklonjena? Koja je praktično data kroz lex specialis. To je najavljivano, ako se sećate, kao nešto što će transformisati srpsku privredu. Preko 3 milijarde investicija u to. Pa to je najplastičniji primer laganja koji je ova vlast sprovela. Ako se ispostavi da Beograd na vodi iz bezbednostnih razloga ne može da opstane, ja se pitam da li će biti neophodno ga srušiti. Ja neću to da kažem, jer ja nisam dovoljno stručan. Niti sam arhitekta, pa da znam da li su temelji popravljivi, jer očigledno nisu dobri, ali da li su popravljivi, ne znam. Dobro. Ali ono što sasvim sigurno znam je da danas u Beogradu ne sme biti građena zgrada koja ima fasadu koja možda izgori. Jer je to nebezbedno. I to će sasvim sigurno morati da se menja. I sad, kad se sve to promeni, da li će se to na kraju krajeva pokazati finansijski isplativo ili će biti finansijski isplativije da se, nažalost, to sruši i prenameni zemljište i da se konačno izgradi na tom delu nešto što, ja mislim, Beograd zaslužuje, jer je to beogradski izlaz na njegove reke. To ćemo ostaviti stručnjacima da procene. Mi iz Narodne stranke nemamo ambiciju da se predstavimo kao sve znajući, da je svako od nas zna sve. Evo, ja ne znam. Ja možda sam stekao određena iskustva i znanja u međunarodnim odnosima i u nekim drugim stvarima. U urbanizmu i arhitekturi nisam. Ali ću dozvoliti onima koji jesu da se oni pitaju za tako nešto. To je ta fundamentalna ideološka razlika između Narodne stranke, čiji sam ja predsednik, i Srpske napredne stranke, čiji se predsednik više bavi ovim procesom srastanja države i kriminala o kome sam govorio. Da, gospodine Jeremić, evo, bliže se beogradski izbor i ostalo još 4 dana. Kakva je sada trenutno situacija? Osjeća li se ta neka bolja atmosfera? Evo, gospodin Delić je malo čas govorio o toj nekoj pozitivnoj energiji koja se osjeća među narodom. Ja mislim da da. Da. Ja mislim da se ljudi sve više i više oslobađaju. Ja mislim da ovi skandali koji se dešavaju zapravo rade u korist toga da ljudi stvarno kaže se zaista dosta. Kada vam na kraju čuveni profesor Boško Mijatović, naš čuveni ekonomista,
izađe pre neki dan i napiše otvoreno pismo gradonačelniku i kaže iz moje knjige si prepisao doktorat. I izađe sa konkretnim delovima doktorata koje je čovjek prepisao. Nije sve ovo vreme ćutao. Izađe i kaže, čoveče, od mene si prepisao. Juče izađe krik sa izveštajem Agencije za borbu protiv korupcije. Siniša Mali kontroliše 45 računa. Što u zemlji, što u inostranstvu. Dakle, prepisuje doktorat, ima račune u 45 računa po raznim destinacijama u svetu. Ima onaku prošlost odnosa u porodici kakvu ima, o kojoj danas, u kojoj ja u principu ne želim da govorim, ali svi znaju šta je to. I on je čovjek koji treba sutra ponovo da vodi grad. On je čovjek koji, za koga je predsjednik SNS-a rekao da će prošlo leto otići sa funkcije. A nije otišao sa funkcije. I neće otići sa funkcije ukoliko ne dođe do pobjede opozicije u Beogradu. Ja se nadam da će doći do pobjede opozicije u Beogradu, što više uveren sam da će tako nešto da se desi. Postoji i drugi znakovi koji jasno ukazuju na to da stvari idu u dobrom pravcu. A to je pojačana agresija aktivista Srpske napredne stranke na terenu. Ne znam da li ste videli okruživanje štandova opozicije. Dakle, imate štandove opozicije, pojave se uniformisani aktivisti i onda u formaciji falange stanu okolo da bi ogradili štand opozicije od građana. To se ne radi nigde. To nema nigde. I oni znaju da to nema nigde. Pre neki dan, zapravo juče, naša potpredsednica Narodne stranke Sanda Rašković Ivić je na ulici davala izjavu vezano za istragu za ubistvo Olivera Ivanovića. Jer prošlo je 40 dana, ništa se nije desilo, nije se nikakav pomak, za koji bar mi znamo, nikakav pomak se nije desio u istrazi. I Srpska napredna stranka organizuje jednu veću grupu starijih gospođa koje dođu i viču i dobacuju i vređaju potpredsednicu dok daje izjave na ulici. I to je jedan vid ekskurzije. Inače, samo da vam kažem, kad se to završilo i kad su se kamere ugasile, gospođe nisu otišle gradskim prevozom. Gospođe su pokupili službeni automobili Srpske napredne stranke. Dakle, tome pribegavaju. Da li ste videli onaj apel od 1000 i nešto javnih, uglednih ličnosti koji su podržale SNS? Apsolutno se ne zna ko je tamo stvarno na listi, a ko nije. Evo, juče je jedna grupa naučnika, odeljenje za virusologiju Instituta za veterinarstvo, celo odeljenje je napisalo pismo i poslalo ga svim redakcijama beogradskih novina, gde se kaže, mi smo zapanjeni činjenicom da se naše ime našlo na listi. 11 doktora nauka. E sad, koliko ljudi smeje, koliko ljudi ne sme da kaže, takav skandal se desio i pred predsjedničke izbore s tim što je tada lista bila 650, ako se sećate. Mnogo je bilo ljudi na listi koji su zapravo otvorili novine i zapanjili se, videvši svoje ime na listi. Tada nisu mnogi smeli da kažu, ne, ja nisam tu, ja nisam nikada potpisao, mene nikad niko nije zvao. Sad jesu. Evo, tih 11, svaka im čast, 11 doktora nauka sa Instituta za veterinu. Kažu, ja nemam veze s ovim. Ali, nažalost, uglavnom takvi ljudi dižu glas. Pa, ja mislim da je sve više ljudi koji dižu glas. A inače, samo da kažem, počeli su da prave apsolutne faulove. Počeli su sada da zovu ne samo one svoje glasove, počeli su da zovu sve. Da li verujete, Tamara, da je pre dva dana zvali su mene kući? Srpska napredna stranka je zvala mene lično na moj stan. I šta su vam rekli? Nataša Jeremić im se javila. Ja nisam bio kući, Nataša im se javila. Pitali su je, da li imate minut vremena? Moram priznam, bili su ljubazni. Dobro. Nataša je rekla, imam. Mi zovemo iz Srpske napredne stranke, da li možemo da vam postavimo par pitanja? Nataša kaže, može. Izvolite. Kaže, pa da li da li ćete glasati na predstojećim izborima? Ona kaže, hoću.
Pa da li ćete glasati za Aleksandar Vučić, Srpska napredna stranka, lista Aleksandar Vučić? I Nataša kaže, pa ja koliko znam, Vučić se ne kandiduje za gradonačelnik. Oni kažu, pa ne, ne, on se ne kandiduje, ali znate, on je naš nosilac liste i mi smo toga puno uradili u gradu i tako dalje. Kaže, ne, ne, neću glasati. Kaže, a zašto? Kaže, pa neću glasati zbog toga što me je nazvao najvećim narkodilerom na Balkanu. Dobili ste suprugu Vuka Jeremića, ja sam Nataša. Ova žena je bila potpuno nesvečana. Ali zašto vam ovu stvar pričam? Izvinjavala se, rekla, izvinite, molim vas, više vas nećemo zvati. I Nataša kaže, ne, zovite svaki put. I svaki put ću vam ovo reći. Reći isto, da. Ali oni su dakle počeli da zovu apsolutno sve. Ako dođe do toga da idu skroz kroz imenik i zovu svakog i ne lete na mene, odnosno na moju suprugu, to znači da je nastala panika. Mm-hmm. Da je nastala panika jer brojevi pokazuju da će biti jako, jako gusto. Biće jako gusto. Tamara, istraživanja pokazuju da od nekolicine glasova zavisi ko će da ostane ispod, a ko će da pređe cenzus. I sad zavisi od te izborne matematike da li će Srpska napredna stranka moći ili neće moći da napravi većinu, jer sami sigurno neće biti u stanju da to učine. I zato je danas apsolutno najvažnije da 4. marta ljudi izađu da glasaju. Ne glasaju kako god hoće, ali neka glasaju da bi digli izlaznost. Što je veća izlaznost, to je manje moguće da će Srpska napredna stranka uspeti da sačuva vlast u Beogradu. I sad, naravno, naša koalicija, lista pod brojem broj 11, čiji je kandidat za gradonačelnika Dragan Đilas, okosnicu čine Narodna stranka i Pokret slobodnih građana, te koalicije, mi ćemo definitivno biti lista sa najvećim brojem glasova od svih opozicionih lista. Koliko će još opozicionih lista uspeti da pređe cenzus, veliko je pitanje. I zato želim da uputim apel svima koji hoće da glasaju za opoziciju, da glasaju za one koji imaju najviše šanse da pređu cenzus. Jer svaki glas koji bude ispod cenzusa je zbog načina na koji se obračunava rezultat, takozvani Dontov sistem, Dontov količnik, će zapravo u velikoj meri otići Srpskoj naprednoj stranci. Zato ima toliko lista, je li tako? Pa, to je razlog zašto ima toliko lista. I sada imate Ne davimo Beograd, imate DSS, imate listu Šta radimo, Šta radite bre, Marko Bastać. Ja neću kažem nijednu ružnu reč o njih. Neću uopšte da ulazim zašto su se kandidovali, da li je bilo bolje da budemo zajedno svi. Narodna stranka se, kao što znate, zalagala da svi budemo zajedno, da ne bi došli u ovakvu dilemu da li ćemo rasipati glasove ili nećemo rasipati glasove. Svaka čast i na programima koje su oni predstavili. Neke od stvari koje su oni predstavili su izuzetno interesantne. I ja bih rekao da bi svaka buduća vlast trebalo da pokuša da sprovede u delo neke od stvari koje su oni kandidovali. Ali ljudi, oni neće preći cenzus. Nema trika da ga preću. I ako glasate za njih, glasali ste za Vučića. Meni je žao što to kažem. I zaista, ponavljam, neću da napadam nikog iz opozicije, nikada nisam napadao nikog iz opozicije, niko iz Narodne stranke nije napadao nikog iz opozicije, nećemo to činiti ni u budućnosti, ali ljudi, treba da budemo racionalni. Ako hoćemo ovima da vidimo leđa, a bilo bi dobro, ne samo zbog Beograda, bilo bi dobro zbog cele Srbije, bilo bi dobro zbog ovoga o čemu smo pričali celu emisiju, mora im se stati na put, mora im se zadati nokaut. Objektivna situacija je takva da im se nokaut može zadati jedino u Beogradu. Treba da im ga zadamo, ali zato moramo da budemo pametni. I moramo da se ponašamo ne samo u skladu sa srcem, srce je jako važno, bez srca nema ništa, ali mora malo da radi i glava. A glava nalaže, ako ste za opoziciju, ako ste protiv ovog rušilačkog režima, glasite za one koji imaju najveće šanse. Sticajem okolnosti, ja mislim da ne samo što imamo najviše šanse, nego imamo i najboljeg kandidata za gradonačelnika od svih koji su se ovaj put kandidovali.
Dakle, možete imati ove ili one primjedbe na Dragana Đilasa i na njegovu minuli rad, ali ako pogledate ko se sve kandidova za gradonačelnika, ja zaista ne vidim nikog boljeg od Dragana Đilasa. Ali, kažem, ne mora se to uzeti u obzir, ne mora se činjenica da ste simpatizer ili niste simpatizer Narodne stranke uzeti u obzir. Treba glasati srcem i glavom istovremeno. To je dobitna kombinacija. Nije lako, ali je dobitna kombinacija. Gospodine Jeremiću, da se dotaknemo samo i izbora koji se ne tiču Beograda, već recimo izbora u Boru koji ste pominjali. Kakva je tamo situacija? Juče je bila završna konvencija opozicije. Tamo se opozicija ujedinila. Bilo je više razuma nego u Beogradu. Opozicija se ujedinila. Nosilac liste je čovjek iz Narodne stranke. Narodna stranka je okosnica liste. Izvanredna atmosfera je bila juče u Boru. Javili su mi, govorio je Saša Janković, predsjednik Pokreta slobodnih građana, i Siniša Kovačević, naš proslavljeni dramski pisac i potpredsjednik Narodne stranke. Pokušali su da nas uplaše u poslednjem trenutku su zakazali u isto vreme i završnu konvenciju SPS-a i rekli ne možete da koristite tu prostoriju, iako smo sve to unapred zakazali. Međutim, mi smo se pojavili, SPS nije. Tako da, bila je jako dobra atmosfera. Mislim, će biti tamo postignut jako dobar rezultat. Ali i Bor i ovo što se dešava u Beogradu, mislim da sve to odlazi u senku činjenicom šta se dešava na međunarodnom planu i kakvi se gusti oblaci nad nama nadvijaju u međunarodnom smislu. Pričali smo o ovoj stavljanju na listu, ali isto tako imali smo prilike i da vidimo tu posetu našeg doskorašnjeg premijera, sada je predsjednik Srpske napredne stranke i vrši funkciju predsjednika Republike, Berlinu. I bila je malo kontroverza, ako se sećate. Ja sam rekao prošle nedelje da on neće biti pozvan u posetu u Berlinu, a desilo se da je pozvan. Samo on tamo nije pozvan kao partner. On je tamo pozvan na raport. Zašto? Zato što se u petak ovo desilo. Zato što smo mi postali jedna od 9 najcrnjih zemalja sveta. A Nemačka ga je do sada podržavala. On je morao tamo da ode, da objasni kako je došlo do toga. I šta namerava da uradi da bi Srbija bila skinuta sa te liste. To je bio glavni razlog njegovog puta. A onda su iskoristili to što je bio na kolenima, i što je bio u potpunoj defanzivi. Jer kako da objasnite? Kako da objasnite da vam se zemlja našla u društvu Jemena i Sirije? Pozvan je zato u Berlin. Zato je morao tamo da ode. E sad, kad je već bio na kolenima, onda su mu rekli, a šta ćemo sa Kosovom? Obećao si nam davno. E sad hoću da uradiš to, i to hitno. I ako vidite, on zadnjih 24 sata ne skida se sa televizije sa nacionalnim frekvencijama. Sinoć je bio na Prvoj, jutros je bio na RTS-u i priča u jednom vrlo karakterističnom stilu glume i previjanja preko stola, kako moramo da napravimo neke bolne kompromise. I to da moramo da ih napravimo jako brzo oko Kosova. To implicira zapravo davanje onoga što Kosovo jedino fali, a to je stolica u Ujedinjenim nacijama. I on kaže, mi to moramo da uradimo brzo. On to mora da uradi brzo. Zato što je obećao i zato što je u faulovima po svim drugim pitanjima, pre svega kada je reč o organizovanom kriminalu i međunarodnim faulovima, uključujući to pranje para i trgovinu oružjem sa ljudima sa kojima ne bi smjelo da se trguje. On to mora da uradi da bi ostao na vlasti. Neko drugi to ne bi morao da uradi. On je obećao da će da Kosovu da stolicu u Ujedinjenim nacijama. Ja nisam.
niti mnogi drugi koji su takođe u aktuelni, da kažem, akteri na političkoj sceni Srbije. I to što je u Nemačkoj sada zakucao kao obećanje, to ćemo videti kako će se sprovoditi u delo ove godine. On kaže da je dobio garancije Nemačke da ćemo ući u Evropsku uniju 2025. godine. Pa to niko živ ne bi smio da poveruje. To je protivno zdravom razumu. 2025. godine. Ko živ, ko mrtav. 2025. godine, da li će biti Evropske unije u ovom obliku ili neće? Evo već za godinu dana od danas ne znamo šta će biti sa Evropskom unijom kada Britanija to napusti. I kada se bude kao posljedica odlaska Britanije iz Evropske unije pravila prekompozicija institucionalna Evrope. Ko može da ti objasni? Gde će biti ta Angela Merkel? Više neće biti premijer, sigurno, 2025. Vučić za sebe misli da hoće. Ali, pa on odatle polazi kao, ja, mi ćemo 25. da to uradimo, ja ću to da napravim. Naravno da neće biti, on će sa vlasti pasti i to vrlo bolno, mnogo brže nego što mnogi to očekuju. Ali kakva je to vrsta obećanja? 2025. evo, vidjet ćete. A o Kosovo odmah. A tačno zašto? I pod kojim uslovima? I na koji način? Šta je to što on kaže Srbija treba nešto da dobije? Šta će to Srbija da dobije? Pa šta ćemo dobiti? Pa ja još nisam čuo ništa. Ja od Angele Merkel juče nisam čuo ništa. Sem podrške evropskoj perspektivi Srbije. To slušamo od 2000. godine postoji jasna evropska perspektiva. Od kada je posljednji put Vučić otišao s vlasti. Od tada imamo evropsku perspektivu koja se iz ovih ili onih razloga ne materializuje. Takvi su odnosi i takve situacije u Evropi da postoji jako mala šansa da će moći da se realizuje. A pogotovo ukoliko se završi u delo, odnosno sprovede do kraja proces ovog srastanja organizovanog kriminala i države. Šta mislite da će u Evropu primi neko državu kojom vlada mafija? Pa nema šanse. Dakle, on mora da plaća svoje lične cehove koje je napravio u prošlosti i koje pravi u sadašnjosti. I hoće da je plaća našim nacionalnim interesima i resursima. I u tome ga treba osujetiti. Najbolji način da se on osujeti u tome. Bez obzira na to da li imate ovako ili onako političko mišljenje. Da li se slažete sa Narodnom strankom ili se ne slažete sa Narodnom strankom. Ali ova štetočina mora biti zaustavljena. Da ne bi upropastio sve. I način na koji to može da se uradi je da izađete i da 4. marta glasate za promene. Jer ako promene dođu u Beogradu, promene će doći u Srbiji za manje od godinu dana. Možete li, gospodine Jeremić, evo za kraj našeg razgovora da pošaljete poruku vašim glasačima? Evo, to što sam rekao, mislim, naši glasači, ja ne bih više zvao naše glasače, ja svim glasačima hoću pošaljati poruku. Ako želite promenu, najbolja šansa koju ste imali i koju ćete imati u narednom periodu je 4. marta. Ima dosta detaljan plan koji je predstavila naša koalicija, čiji je deo Narodna stranka za Beograd. O tome su mnogi ljudi govorili na jedan kompetentniji način od mene. Ja se trudim da govorim samo o stvarima koje poznajem, ali i socijalni paket, i infrastrukturni paket, i sve ono što je nekada bilo u Beogradu, a danas ga više nema, od besplatnih udžbenika do vantelesne oplodnje, pa i neke konkretne nove stvari za koje smo se opredelili da ih kandidujemo i za to napravili dosta, da kažem, precizan finansijski plan, odnosno finansijsku kalkulaciju i predstavili odakle će to biti
finansirano, sve je to predstavljeno u prethodnih nekoliko nedelja, ali kažem, govorili su o tome ljudi koji će to sprovoditi u delo. Ja neću biti član gradske uprave, ja ću novoj gradskoj upravi pomoći da se angažuje sa svetom, da u Beogradu dođu kvalitetni svetski investitori, a ne trgovci oružja i financijeri međunarodnog terorizma. To je domen gde mogu da pomognem, to ću činiti. Ja govorim o stvarima koje znam, a stvar koju znam je da ovoj nesreći moramo da stanemo na put i da moramo da joj stanemo na put što je moguće pre. I ako je ne budemo stali na put što je moguće pre, sa svakim danom kojom ova nesreća bude nastavljala, sve brže i brže ćemo tonuti u ponor. I ne bi trebalo isključiti i međunarodne sankcije koje smo imali 90. godina, a možda je i nešto gore. Gospodine Jeremiću, može li ovako za kraj jedno predizborno obećanje? Da nas nećete zaboraviti kada prođu beogradski izbori, da ćete uvek dolaziti kod nas u goste, pošto su nas neki tako zaboravili posle nekih izbora. Ajde, sad neću da ulazim u detalje, ali... Ja pravim to obećanje i vi stvarno mislite da bi ja izbjegao priliku da dođem kod vas na jutarnju kafu? Pa dobro, ne mislim, ali hajde ovako da i gledaocima malo kažemo, pa da vidimo koliko održavate obećanje. Evo, dajem to obećanje i Bože zdravlja posle izbora ponovo na najboljoj kafi u gradu. Nadam se da neće biti potrebe da ovaj snimak puštam, evo što je obećao, gospodin Jeremića nije ispunio. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Poštovani gledalci, vidimo se i sutra sa početkom u 10 časova na našoj Balkan televiziji emisije Uz jutarnju kafu. Ja vas pozdravljam i želim vam da prijatno provedete današnji dan. Doviđenja.